Pa nisam ja mental, nego gledaš, pa pogledaj na što ti liči samo noga. Naravno, danas sam protretila, zato što je bila emisija do sebe. Daj, nemoj da lupaš, bre, gaziš tu, šetaš ko budala, bre, praviš budalu od seme. Ajde, idi u pub, tamo ti je mesto. Ništa se ti ne, ja ću da dođem u krevet, gore moj. U koji tvoj? U moj krevet ću da dođem da spavam. Zola? Tako je. Ajde, molim te, dobro, ja ću kod Zole. Idi. Idi. Evo, bude li došao u krevet? Ja ću doći u moj krevet da spavam. Ne, nećeš da spavaš u meni, sigurno. Ni slučajno. Idi, ni ti slučaj, promeni krevet. Ja ti sekundim, ja kod Zole spavam. Ti promeni krevet. Evo, majku, ti sekundim kod Zole spavam, ti ste došao. Ti promeni krevet. Videćeš. Evo, vidjet ćeš ti. A? Ništa, bre, vidiš da nije normalna, a? Laže, bre, i sad... Malo presedimo, ja izola i pričamo, ona došla odmah da vidi šta mi pričamo. I kad smo je otrali, ona se naljutila i na njega i na mene. Problem, samo što si tako tihi staložen. Pa da. Što ne ustaneš i ne kažeš lepo to, tako i onda svi da čuju i ljudi bi vršili pritisak na nju i situacija bi bila drugačija. Ovako ti kada ćutiš, ljudi misle da je ona u pravu. Daj bre, branim je bre za sve jebote, za sva njena sranja je branim bre. I onda kažu, ovo je nije normalno, zapravo ti od te silne ljubavi, zaljubljenosti, kako ćemo već nazvati, onda tražiš opravdanje, možda ti njoj kažeš sa strane sve što imaš, ali mi to ne čujemo. I onda ispadne da... Sa sve je branim, bro. Sa sve je branim, jo. Gde je, bre, reporter? Ajde, kad dođe reporter, kad bi mi tražio plan, lak, straži.